Nakon haosa sa Zvezdanom, kamera je snimila kako se Ana obraća momcima iz obezbeđenja, uz reči da moraju da je zaštite, te da ne smije da se dogodi da bude ni 20 sekundi sama sa njim. Kasno ste došli za njega, da znaš, da je malo bio još nervozni. Znači, ne smijete da me pustite 20 sekundi nasamo sa njim. Plakala je Ana. On može samo da se, znači, odmah mi tu dođite. Izvini, rekla je Ana. Video možete pogledati na zvaničnom YouTube kanalu Zadruge. Za još vesti o zadrugarima, pratite kanal Centar dešavanja.